Danas sam našao igru gdje isto kao Mr. Beast ću biti zakopan. Jedini način da pobjegnem iz ovog kovčega je da riješim zagonetke. I ostavi like i naravno kupi mreš dok još stigneš. Oh my god, ljudi, zakopan sam. Oh, ljudi, zakopan sam. Oh my god. Nemoj plakat, izvući ću te od kod god da jesi, je. Okej, okay, ovo je noćna mora. Oh my god, ljudi. Oh, ljudi, oh my god. Oh my god. Okej, okay, zakopan sam. Šta se događa? Halo? Oh, ovo sam ja. Okej. Okay. Znači, ja bi trebao izaći iz ovog tu čuda. Okej, okay, zašto je smeće posvuda oko mene? Našao sam lighter. Upaljač. Oh, yes, please, upaljač. Okej, okay, kak se pali upaljač? Okej, okay, ovo nije pametno, brate, mili je. Evo ga, upaljač. Ok, da mogu ovak samo staviti. Jel možda mogu slučajno nazvat nekog tipa? Ne, naravno da nema nikakve konekcije. Brate, mili, zapeo sam ovdje. Ne znam ni di sam, ali mi se ne sviđa ovo. Ok, znaš šta? Zaboravi ovo, moramo izaći odavdje. Ok, dobro je. Znači, imamo nekakav ovaj tu kovčeg i trebamo naći tri broja. Ok, Marko, spremi se. Tražiš tri broja, ok? Klik ću posvuda. 9, ja mislim da je ovo broj. Ok, imamo 9, imamo 3. Oh my god, I need a key. I treba mi ključ. Oh my god, što je ovo? Crna udovica. Ali mi je baterija na 21%. Ok, znači, baterija nam se troši, tako da to nije dobro. Ovo tu mi trebaju ključevi, Šta je ovo, da popijemo vode, a? Ok, jel možda još ima nešto što mogu klikat ovdje uokolo? Ne, a? 1, oh my god. 9, 3, 1. Ljudi moji, 9, 3, 1. Evo ga, 9, 3, 1. Ne? Oh my god, zašto nije to to? Ne znam šta da radim. 9, 3, 1, ok, jesam ja mutav ili, jel fali nešto još, a? Što ovdje piše? Ovdje ćeš umrijet. Moguće, imamo ključ. Ključ. Šta je to bilo? Ljudi, šta je to bilo? Oh my god, ok. 931, možda je drugo, možda je 139. A? 139. This is not how I die. Ok, friend, opusti se. 391. Oh my god, oh, ključu sam. Jel jesam? Oh, yes, dobili smo ključ i dobili smo još neku stvar. Ok, super, jel mogu ja početi oključavati stvari? Mogu. Ok, oključaj, šta je ovo? Kamen. I ovo? Ne znam. Ovo? Oh my god, mogu isključiti ovo istu stranu. Ok, imamo čekić i imamo isto još neku stvar ovdje. Ok, super. Ali imam 13% baterije, tako da bi ja trebao zapravo iz... Ah! Ok, smiri se, Marko, sve će biti u redu, e. Imamo još ovi gluposti mali. Ok, kako da ja sad spustim ovaj mob? Kako sam to radio? Ovako, jel tako? Ok, i sada, šta bi ja trebao raditi ovdje? Imamo i ovdje ključ. Ah, zanimljivo, ok. Oh my god, jel to je nečija ruka? Nečija ruka je na mom tijelu! O, šta je ovo tu? Znao sam, zašto sam pogledao uopće, vrate mili, je? Zašto mi gledaš? Vidi ga, je. A, sreća moja mala, je. Oh my god, ja nisam znao da ja... Ja sam mislio da sam ja sam zakopan ovdje, ali ovo mi ima nekak više logike. Ima... Čovjek ima nešto u ruci. Nešto mu je tu, ali ja ne znam šta. O, baterija ide low. Ok, šta da radi, brate mili? Kako... Oh my god, ovaj se miče uokolo. Ok, dobro, otišao je, valjda. Treba mi ključ. O, evo ga. Ok, tu, novčić? Novčić ide u ovo. Aj, no, s novčićem onda okrećemo. Ok, ali treba mi ključ. O. Tako izlazim, oh my god. Pa tako izlazim, frende moj. Ali mi treba ključ. Ljudi, jel će ovo proći s prve? Ha? Please. Ok. Jel imam jo, imam 7% baterije, brate mili, je. Kakav ključ, di ti je ključ? Ok, imamo ovdje ključ. Jel možda ovaj, hoćeš ispljunuti ključ ili nešto, ha? Ljudi moji, ja mislim da on mora ispljunuti meni ključ. O ne, evo ga. What the heck je ovo, e? 1, 2, 3. A, imamo ove gluposti. Ok, sada možemo stavljati ovdje stvari. Ok, ali treba mi lozinka za ovo. Lozinka. 4, 2, 4, 2. Ne, 5, 2, 4, 2. Oh my god, jel to možda, e? 1, 2, 3, 4, 5. Oh my god, je. Ok, 5, 2, 4, 2. Nope, ovo nije to, e. Ok, možda je suprotno, možda je ovako. 4, 2. Jel jesam? Jesam otvorio? Oh my god, ključ!
E šta dišeš tako, brate milije? Jesam pobjegao? Okej. Sam ja pobjegao? Jesam ja pobjegao iz ovog ili nisam pobjegao? Otvara se! Okej, Fred, otvori onda! Šta glumiš, čoveče? Ajde! Napokon. Ha? Pobjegao sam. Ja sam platio 3 eura za ovo! Ovo tu mi je doslovno bilo prekratko. Oh my god, šta je ovo? Ako sam u mraku, to nije dobro za moju anksioznost. Na šta, bit ćemo u mraku. Zanima me šta se desi ako sam u mraku, brate mili. I ne želim da sam platio 3 eura i da se ništa nije desilo, je. Oh my god, ovo je već creepy. Znaš šta, ajmo maknut sve ovo. Okej, i sada ugasi svjetlo. Ljudi moji, ako još uvijek niste, ostavite like na ovom dijelu, jer, brate mili, želim vidjeti šta će se desiti. Šta ovdje tu piše? Sam, doću uskoro doma. Okej. Vidi ovo, ovo je vada nekakva lozinka isto ovdje. Okej, fora. Okej. Vidi kako me dira, dira mi srce, znači on voli da sam ja ovdje tu, jel tako? Ali idemo sada vidjeti šta će se desiti ako nestane baterije i hoćemo ju gasiti ovo, tako da vidimo šta će se desiti sad. Jer ako nema svjetla, anksioznost mi raste, tako da please, reci mi da 3 eura nisam potražio za bez veze. Molim te. Ali se nešto dešava, bra... Neko mene pokušava mirisat ovdje. Anxiety, tvoja anxiety postaje previsoka! Što sam više anksiozan, to ću više imat panike. A panika mi troši kisik. Jedini način da smanjim je da imamo svjetlo ovdje upaljeno. Okej, frende moj, gas svjetlo, idemo dalje. Još 10%, idemo! Oh my god. Frende moj, to je spooky scary. Daj makni mi glavu tu, još 9%, ajde. O, brate mili, šta je to? O, brate mili. Još 3%. Okej, pretpostavljam da se gušimo, Sara. Oh my god, okej. Frende moj, ovo nije dobro. Okej, šta god je ono bilo. Znači, ja nisam sam u ovom kofičku. Tako mi je drago da sam ja ovo iz prve uspio proći. Jer da bi se ovo pojavilo tokom igre, ne znam da li bi mogao preživjeti normalno. Okej, ugasi ovo i da vidimo šta se desi. Ajde, evo 0%. 0% i šta sad? Phone's dead. A, okej, gotovo, crklo je ovo, dobro. U, frende moj, i onda sad imam upaljač da... I can't breathe. Ne mogu disat. Okej, ugušio sam se definitivno. Bravo. Op, nop, živ sam. Brate, evo, crklo sam. Oh my god, ugušio sam se. Okej, dosta. Želim svoje pare nazad.